Među kolegama poznata je kao surovi profesionalac i radoholičar, a publika bi je najčešće opisala kao neustrašivu, možda malo i nepredvidivu, ali svakako autentičnu glumicu. Ona za sebe kaže da voli da onako na svoj račun bude bezobrazna. Šta sve stane u 50 godina duge karijere, otkrivamo danas sa 18. dobitnicom prestižnog glumačkog priznanja, Žanka Stokić. Naravno, večeras je sa nama u sceniranju Tanja Bošković. Veliko mi je zadovoljstvo što ste ovde večeras. Tanja, dobroveče i dobrodošli. Bog vam pomogao, dobroveče, bolje vas našla. Hvala vam i takođe. Kako ste? Dobro sam. Dobro. Jel smijem da vam udalim komplimente na početku emisije? Zato što sam gledala jedan intervju gde vam je moj kolega rekao da izgledate fantastično, a vi ste na to rekli da je to malo preterano i da baš ne mora to da vam kaže. Pa jel onda smijem uopšte da se usudim da vam udalim kompliment? Vi ste ljubazni, zaista vam hvala, ali stvarno mislim da u 70. godini života prosto nam to nije važno, da imamo o čemu drugom, da se porazgovorimo, da će gledaoci videti sve što hoće, što mi hoćemo, Boga mi i ono što neće, ako budu pratili ovu emisiju. Znači, to je to. Dakle, ispravno je ono što sam rekla u najavi, nepredvidiva. Je li to tačno da ste nepredvidivi? Da, i sebi. I vrlo često se iznenadim sama od sebe. Znate, prosto osvojila sam slobodu da budem onakva kakva sam. Ima dana kad sam dobro raspoložena, vrlo tolerantna, nežna i tako dalje, ali ima dana kad me spopadnu moje zgrane. Jel da je lepa reč? Zgrane. I prosto, eto tako, to može da se nazove primitivizmom, ali sa druge strane, čini mi se da bih teže podnela da mi kažu da sam lažna nego da sam primitivna. Znači, zadržavam svoju meru primitivizma trudeći se da vas baš preterano ne ugrozi. Dobro je, dakle, ne moram da se bojim danas, bit će sve u redu. Nemojte uopšte da se bojite. Nema razloga da se bojite. Taman posla, šalim se ja malo, naravno, ovako na samom početku. Pre svega i ovako zvanično, što se kaže pred kamerama, da vam čestitam na Žanki. Znam koliko vam je to radosti donelo i volela bih da i krenemo priču upravo sa tim. Kakav je osjećaj sada, evo, nakon nekoliko dana koliko je prošlo od same dodele? Ja znam da vi niste gledali još uvek nikakve izveštaje novinarske, nikakve priloge, tako da ćete večeras ovako svečano videti i verujem da će biti emotivno kada ugledate sebe, kako ste prilazili kolegama, kako ste se grlili, kako ste stajali na onoj sceni sa tom nagradom. Kakav je sada osjećaj? Hvala vam na čestitkama. Znate, ja nisam videla ništa, ali sam osjećala mnogo i taj osjećaj postoji i dalje. Dobivši nagradu Žanka Stokić, ja znam koliko nisam dostojna ni njenog dara, ni njene nenormalne patnje. Znajući to, sam i sa svešću o tome da sam se 50 godina bavila ovim poslom dajući sve od sebe, izašla sam među ljude koje volim i koji su došli zato što i oni mene vole. I to mi i pokazuju. I zapamtila sam svaki pojedinačni zagrljaj. Zapamtila sam svu energiju koju sam dobila. To sam zapamtila. Zapamtila sam tu ljubav. I nema slike koja to može da, kako da vam kažem, da pokaže. Bojim se da se ovaj svet u doživljaju zadržava na dve dimenzije. A nemojte, ljudi, mnogo je bolje ono što sam ja osetila. Osetila tu zajednicu ili čak racionalizovala tih 50 godina ljubavi, svađa, slaganja, promašaja, padanja, ustajanja, velikih uspeha i velikih neuspeha.
ali sve to zajedno čini jedan život. Pa kako da kažem, bar sam se uverila da možda nije sve bila bruka. E sad? Nego da je bilo i nekih smislenih stvari. Sretala sam ljude koji su bili ljubazni da mi kažu, znate, tog i tog dana, tu i tu, vi ste meni promenili život, a ja to nisam ni znala. Igrajući svuda, u svakom domu kulture, valjda u ovoj Srbiji, boga mi ja ni širom one velike Jugoslavije, odnosno Jugoslavije. Jugoslavije, tako se govorilo. Akcenat, da. Tako je, to je važno. Nema doma kulture ili pozorišta gde nisam igrala. Tako da, to je sve zajedno utešno kad se prođe ovaj dugački put koji sam ja već prošla. Volela bih da vidimo sada upravo te snimke i baš me zanima kakva će biti vaša reakcija kada ih ugledate, jer evo kao što ste i sami malo čas rekli, zapamtili ste te zagrlje, zapamtili ste tu energiju koja je vladala tog dana u Narodnom pozorištu, ali verujem da sada kada biste ugledali te snimke da bi potpuno bilo nekako drugačije, iz drugačijeg ugla biste posmatrali sve, sigurna sam. Hajde da probamo. Hajde da probamo, da vidimo, da, hajde. Suze sam videla kod skoro svakog ko je bio, a videli smo svi ko je bio. A znate zašto? Zašto? Zbog ove pesme. Pesma iz mjuzikla Jalta, Jalta. Pazite, ja nisam igrala u tom mjuziklu. Ja sam to gledala pre 40 godina. Takvo osjećanje da zapamtim, pazite, da zapamtim tekst. Kao gledalac, to se jako retko dešava. I kad sam mislila o tome, kad su mi saopštili da će ta nagrada biti dodeljena meni, prva pesma koja mi je pala na pamet je bila ta. Neka ceo ovaj svet zasija u suncu. Znate? I zato je to bilo tako, kako da vam kažem, tako svečano u stvari. Osim toga, došle su moje koleginice sa klase. Došla je jedna generacija koja se ne okuplja tako često. Znate, mi ćemo sad uskoro 50 godina od diplomiranja. Naš profesor nije sa nama više. I kako da vam kažem, desilo se nešto divno. Meni je žao što se nismo okupili svi, ali iduće godine u Boga se uzdam da ćemo se okupiti svi. Prvo, živi smo, zamislite. Preživeli smo 50 godina bavljenja glumom. To uopšte nije jednostavno. To je, verujem, i o tome ćemo tek pričati tokom ove emisije koliko zapravo nije jednostavno. Ali još jedna osoba je bila tu sa vama na sceni, veoma važna osoba, vaša ćerka, Lana Adžić. Od prošle godine se preziva Adžić, nekada Karaklajić. Znate, ona je, kad sam je zamolila da dođe da bude, ona je rekla, zašto bi ja tu bila? Zato što smo igrale zajedno. U dve predstave smo igrale zajedno. Molim te, ti si moja partnerka. Ja te molim da dođeš. I došla je. I kad pogledate, znate, ona i Đorđe su... To je moje remek delo. Ovo sve ostalo može da bude, ali stvarno ne mora da znači. I nije merljivo. A moja deca su moja mera postojanja. I to je to. Toliko sam srećna, bila je Ana. To se vidi. Sofrenović, bila je moja Vesna Pećanac. Toliko sam srećna. To su neki, žao mi je što mnogi ljudi nisu mogli da dođu, što zbog svojih snimanja, što zbog svog posla, što zbog toga što mnogi moji partneri nisu više sa nama. Ali bili su zaista mnogi, evo, meni odlači pažnju, evo, prosto način na koji ste vi vašu Zlatu sa klase, kako ste vi nju zagrlili, kako ste vi nju podigli u tom naletu emocije, vi ste doslovno podigli kada ste je zagrlili. Zaista, posebne emocije su ovde bile prisutne. Pa naravno. Zamislite s Cacijem, isto
jako puno igramo, mi 22 godine igramo, suze su okej. U istom smo pozorištu, u ateljevu smo oboje otišli u penziju. Mnogo je velikog uzbuđenja bilo. Drugo, znate, mi se ne viđamo na dnevnom nivou. Ja Zlatu nisam videla par godina. Prosto svaka ide svojim poslom, ona svojim, ja svojim, i nismo se sretale. Tanja Cvetković, koja je došla iz Niša, moja drugarica koja je došla iz Niša, pa kako da vam kažem, pa nju sam malo teže podigla, ali to je obožavanje, znate, i mi se družimo svih ovih godina od 71. kad smo se upisale na... Zamislite, to je pola veka. Pola veka prijateljstva, ozbiljnog prijateljstva. Znam kad joj se svako dete rodilo, kako da kažem, to su i moja deca, to su i naša deca, i sva klasna deca su i moja deca. I to je, znate, to je normalno među ljudima koji se vole. Kako ne? A nas je Bajčetić tome naučio. Da se volimo i da pripadamo toj zajednici i duha i ljubavi i kako god. Dali ste mi dobar uvod za video koji ćemo vam sada pustiti. Da ga pogledate, može? Vidite kako sam ponosna, zato što je Tanja Bošković, moram reći prezime, da se zna, celog života bila najdarežljivija osoba koju znam. I taj svoj, tu svoju darežljivost je ona, naravno, posvetila i svoje profesije. I izuzetno mi je drago, izuzetno. Bravo, Tanja. Umetnica mora biti zdrava. Tanja Bošković, već peta decenija, moja draga partnerka. Sećam se, davno smo počeli da igramo još u predstavi Lov na divlje patke, pa redom, da ne nabrajam, preko očeva i oca, do predstave Suze su okej, da, i to je već pune 42 godine. Divno je da imamo takvu žanku 21. veka kao što je božanstvena Tanja Bošković. Tanja je jedan ozbiljan umetnik, ozbiljan radnik. Ja sam imao prilike da budem sa njom vrlo često, sjajan partner. Vrlo je važno biti dobar partner, jer ako je partner dobar, i ti si bolji. Tako da, a inače, Tanja je jedan divan prijatelj, pre svega, privatno, i jedan dobar čovjek. Ja samo posmatram vašu gestikulaciju trenutno, i to je sve što vidim. Koliko ste vi emotivni kada slušate ove reči? Sam da. U pravu? Jeste, u pravu ste. Znate, nije uobičajeno da mi između sebe pa ne razgovaramo na ovaj način. Mi se prosto družimo i volimo. Ja sam zahvalna da je sve ovo lepo rečeno. Mene malo stid što je to... Molim vas, nemojte. Prosto, hvala. Ovo su moji prijatelji, najbliži prijatelji, kolege i kako da kažem, ali to, znate, stid me je. Nisu valjda preterali nešto? Pa sigurno su preterali od ljubavi. Sigurno su preterali. Nisam ja ni svakog dana ni dobra, ni darežljiva, ni ništa od svega toga. Bog milostiv, pa nekad sam u prilici, ali sramota me da se to govori. Nemojte što. Treba da uživate u tim komplimentima. To je ono s početka emisije što smo pričali. Da, ja sam zahvalna. Zahvalna sam. Da, ja osjećam veliko prijateljstvo i umem da pokažem divljenje. Valjda treba sad da naučim i da primim. To mi malo teže ide.
Dobro, nikad nije kasno, zaista. Nikad nije kasno. Tanja, ono što je meni nekako zaista interesantan podatak, evo, toliko uloga i na filmu i u serijama, naravno i u pozorištu, da ne govorim, 50 godina duga karijera, ali ono što je meni neverovatno je, vi ste otišli u penziju, skoro 10 godina ste u toj penziji, a evo, podatak kaže, u decembru odigrali ste 21 predstavu. Kako sad to? Od gluposti i od lude glave. Ne mogu da kažem, ja ne mogu. To prosto nije ni učtivo. Znate, ja nisam sama u pozorištu nikad bila. Ja sam vezana za moje kolege. Svi mi živimo od ovoga što radimo. Ne samo materijalno. Živimo i unutra. I kad mi nije ni do čega, i kad mi se ne igra, i kad mi dođe da kažem, znaš šta, ne mogu, onda se zastidim pred Gospodom, jer možda je nekome baš tog dana potrebno to nešto, pa onda tako mi se zalomi da igram 21 predstavu. To je preterano, to nije dobro ni za zdravlje, ni za živce. I onda kad ste pod tolikim adrenalinom, znam da ste to izjavili, da peglate do 4 ujutru. Šta još radite da biste, ako mogu da upotrebim izraz, došli k sebi nakon predstave i nakon tolikog naboja svega? Pa uglavnom teška fizička posla, da ne bih postala narkomanka ili alkoholičarka. Ja uzmem pa peglam ili spremam kuću tihe poslove, ne uključujem usisivač, prosto da znate, ne uključujem usisivač u 2 ujutru i tako dalje, mada sam vrlo često bila u toj napasti. Čitanje mi ne ide od ruke u kasnim satima, jer tad se ne oslobađam dovoljno dobro, tek mora fizički nešto da se desi, jel, ozbiljno u tom periodu. Znate, komplikovan je ovaj zanat, komplikovan je i nikad zapravo ne naučimo dovoljno dobro da izađemo. Lako nam se popeti u visoki adrenalin. Jeste to primetili? To nas nauče i na akademijama, da odjednom imate nalet energije ludačke. E, s toga sići je zapravo teško. E, tad se postaje ili boem neizlečivi, ili razne opasnosti imamo na sopstvenu dušu u tim trenucima. Nije to lako, ali sa druge strane je divno. Znate, dešavaju se predstave, to, ti kompaktni ansambli, to je fenomenalna stvar, koja to radi zajedno. Recimo, posle Ljubavnog pisma, koje igramo 27 godina, ušli smo u 28. sezonu, hvala, mi sedimo zajedno i razgovaramo. I tako se najbolje spusti sve to na pravu meru. Razgovaramo o onome što je bilo na predstavi ili o onome što nam se dešava u ovom kreativnom biću, o nekim vrenjima vrlo posebnim, o nekim padovima vrlo posebnim, ali mi zaista jesmo familija, porodica. Često nam se pridruži Branko Kičić, već ovi mladi, mislim na Dudu Mijatović, na Draganu, na Kičića mlađeg. Prosto smo zajedno, tad pričamo i tad najlakše bude. Grdno greše oni koji brinu o našim ansamblima, misleći da ansambli nisu potrebni i da nas treba samo pojedinačno uzimati za, ne znam, ovakve ili onakve projekte. Ne. Ansambli su važni za život, za opstanak naših osetljivih, verujte mi, duša. Duše su nam osetljive. Kako da kažem, vi glumca zaista možete da ubijete lošim izborom reči ili pogledom koji je sa nipodaštavanjem. Možete da ga osakatite duševno za ceo život. O tome se sve manje misli. Nema više ni Mucija Draškića, ni Mire Trajlović, ni Bojana Stupice, ni
kako da kažem, svih onih fantastičnih ljudi koji su umeli da razumeju kako se raste kad ste umetnik u ovoj efemernoj umetnosti, kako se stvara samopouzdanje, kako se bokora taj talenat da biste jednog dana možda mogli da odigrate Elizabetu Englesku ili Shylocka ili već nešto. Kako danas gledate na sve te vaše uloge? Upravo u Narodnom pozorištu, gde je upriličena ta dodela nagrade Žanka Stokić, moglo se videti na video BIM-u upravo ti neki inserti, što iz predstava, što iz tih naših kultnih jugoslovenskih filmova. Jeste li provirili na trenutak da vidite i da li uopšte gledate sebe od pre 20, 30 ili pak 40 godina? Retko. Desi se nekad. Nisam mogla za vreme. Jasno. Znači, tada nisam mogla, nije bilo ni mesta, ni ne bih to verovatno ni preživela. Ponekad, da, ponekad, naročito kad mi je teško, kad tako padnem u depresiju ili već zalutam u sobstvenom životu, onda može da pomogne to da baciš pogled na neki film. Evo, ide pokrivalica upravo sad, pa ćemo malo da vam osvežimo pamćenje. Vi slobodno nastavite da pričate. Da. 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 Kažete, nemate priliku toliko često. Ovo je moj prva drama koju sam radila. Prvo. A ovo je već okupacija. Moram da stavim naočare i dušu, jer ništa ne vidim. Znate, i ovo je prva pa drama. Koje to sa Pecom Ejdusom, to se sećam i sa Draganom Maksimović. Znate, ali ja mogu i da zaboravim sve, ali ne mogu da zaboravim ljude. Ja se za ljude vezujem i meni su to. Svaki od ovih ljudi koji danas nije sa nama, to je po jedno parče neba iznad glave otišlo i tako. Tako se razilazi život u stvari. I šta je onda ono što ostaje? Evo, videli smo neke velikane i Zoran Radmilović. Ostaje radost i ostaje prijateljstvo. Znate, ostaje prijateljstvo. I samo je to važno. Sve ostalo nije važno. Nisu važne ni kritike, ni nagrade, ni ništa to sve nije važno. To se sve zaboravi. Jedino ostane to osjećanje. To osjećanje pripadnosti, to osjećanje prijateljstva, to osjećanje topline koje... Da. Moram da kažem, nadovezuje se nekako ova priča na to. Danas je poseban dan i zato što upravo na dan emitovanja ove emisije je godišnjica smrti velikog Bate Živojinovića. Vi ste toliko igrali sa njim, ja nisam mogla sve da zapamtim, zato sam i zapisala. Tu je Košava, potom Šesta brzina, Priče iz radionice, Balkan Ekspres naravno, pa onda Mala pljačka vlaka, pa Srećni ljudi, pa Balkanska pravila, Rat uživo. Kako se vi sećate Bate? Zamislite tu sreću da ja u prvom svom filmu bila sam završila tek drugu godinu glume. U prvom filmu učim od Bate i od Bekima. Dva velemajstora, upravo u onim stvarima o kojima nisam pojma imala. Mi na akademiji budemo naučeni nekim stvarima koje se tiču zanata iz oblasti glume u pozorištu. Naravno, i načina mišljenja i tako dalje, razne stvari vas tu uče. Na filmu postoji, eto, to što apsolutno nisam znala ni šta je plan, ni šta je koji objektiv, to tek pojma nisam imala. E, zato sam imala dva vele majstora koje su me tome učili. I na tome sam zahvalna. Sa Batom sam igrala zaista mnogo. On je bio čovek zaštitnik. Zaštitnik. I ja sam se osjećala bezbednom u njegovom društvu. Bata je umeo da zaštiti svoje partnerke od svega. Veoma sam bila srećna i uzbuđena. Pamtim da smo bili
na Velebitu, recimo, kad smo malu pljačku vlaka snimali. Ja sam bila jedina žena u ekipi, muškoj, potpuno. Uz njega i uz Šovu, Fabijana Šovagovića, zaista sam se osjećala kao princeza i potpuno zaštićena od svega. To je veoma važno za glumicu. Nećete verovati ni, čak i od hladnoće na Velebitu. Čak i od hladnoće. Bata, jednostavno, on je tako bio autoritativan u svakoj ekipi, nije dozvoljavao da mi bilo šta fali u sred ničega. I šta je onda radio? Sve što je bilo potrebno, naravno, pritom, on je bio elegantan, džentlmen, tako da me ne opterećuje time i da se to ne primeti. Ali pošto ja imam oko sokolovo za te stvari, vrlo sam osetljiva, tačno sam prepoznavala kad stiže to što bata kaže da ne puste, da slučajno ja stojim duže nego što treba, da ne puste, da ja ne budem pokrivena duže nego što treba, nego da mi se skine sve ono u sekundi kad treba da počne posao. Drugo, sećam se da smo imali ljubavnu scenu. Baš i to da kaže. Recite slobodno. Veliki džentlmen, da se ja ne osjećam loše kao mlada žena. Bio je veoma delikatan, veoma fin. To je veoma važno, pogotovo za mlade glumice. Šta biste danas onda mladim glumicama rekli? Koji savjet dali, upravo apropo svega ovoga što ste sada ispričali? Mislim da je to veoma važno. Prosto da budu pametne, da vole svoje partnere, onda će dobiti ljubav i dobit će poštovanje. Ali evo na trenutak ću se vratiti na Batu. Jel pamtite specifično neki savjet, neke reči koje vam je uputio, nešto što vam je rekao sada, ako vam prolazi kroz glavu? Ne, ne. Bata nije davao savjet. Nije davao savjet? Ne. Ja vam kažem, on je bio džentlmen i bio je jako elegantan u tim stvarima. Nije davao savjet. Ništa da primeti. Ali ako ste pametni, vi učite gledajući. Znate, napravila sam, ne znajući u kom je planu slika, niti ne znajući ništa, napravila sam gest dole. Nije ulazilo u kadar, znači to ne postoji. On mi je samo podigao ruku tamo gde treba. I to je bilo to? Bez mnogo priče. Džentlmenski. Bez mnogo priče. Mi je podigao sve iz radnje, sve iz sukoba, sve kako treba. Ali znate, za to morate biti on. To se ne uči, to ne možete, ne znam, da izvučete. Ima li takvih danas? Ima. Ima? Ima. Ja igram sa njima. Možete da izdvojite nekoga? Mogu. Rade Marjanović, Miki Krstović. Mogu. To su moje dve uzdanice i dva veoma ozbiljna čoveka, druga, prijatelja, sapatnika i talentovanih ljudi. I sad kad ste pomenuli Radeta Marjanovića, Kabare, 20 godina je prošlo. 20 godina na ovaj dan je 20 godina kako smo nas dvoje, odnosno on, a ja kao njegov gost, uradili Kabare dobra stara vremena. Moram da kažem, na ovaj dan kada mi snimamo emisiju, to je 12. maj, emitujemo se 22. Strahovito je to važan dan. Znate, Rade je napravio, to je samo prijateljstvo i to je sama ljubav. Napravio je nešto što se tiče i nas dvoje lično, koristeći tekstove divnih pisaca. Galeta Jankovića, Matije Bećkovića, Duška Radovića, Mome Kapora i mnogih drugih. Sve ono što se odnosi na naš život od našeg detinjstva do današnjih dana.
I to nas raduje. S tim smo prošli ceo svet. Kanadu, Ameriku, znate, to je nešto što se deli sa svim ljudima koji su ikada živeli na ovim prostorima. To je u stvari jedna sentimentalna, setna, a strahovito smešna priča o našim životima. O nekom starom, dobrom vremenu. I on na kraju ima tu divnu rečenicu kada kaže, zamislite, jednog dana će i ovo naše vreme nekim ljudima biti staro, dobro vreme. To je bar jedino što je istinito. Tu nema greške. Nastavit ćemo razgovor. Htela bih samo još jedan video da pogledamo. Uvek u svakoj emisiji kažem video iznenađenja. Iznenađenje svakako jeste za goste. Pa hajde da pogledamo zajedno. Draga Tanja, još jednom ti čestitam ovu divnu nagradu i želim ti da i dalje svetliš i da i dalje radiš punom parom, kako ti to uostalom i radiš stalno. Imaš energiju za 10 žena. Kad sam bila na ovoj divnoj tvojoj proslavi, na divnom danu, razmišljala sam koliko se dugo mi znamo. Znamo se još od one prve, 71. godine, kada smo došli na fakultet, kada smo upisali glumu kod Predraga našeg Bajčetića, divnog profesora. I prošli su mi kroz glavu, prošli su mi svi događaji, naša druženja, odlasci kod tebe u Aranđelovac i na Bukulju, dolazak kod mene u Kragujevac, svi naši ispiti, naše dileme, strahovi, radovanja. I shvatila sam koliko je divno i dragoceno kad imaš takve prijatelje sa kojima deliš uspomene. Nadam se da ćemo ih imati još puno. Puno smo i radile zajedno, uostalom igramo i ljubavno pismo već 20. koliko beše godina, 8 ja mislim. I nadam se da ćemo još toliko. I nadam se novim projektima sa tobom. Ljubim te, drugarice moja glasna. Hvala. Ne odustajemo od toga da vas iznenadimo i tako dalje. Hvala vam mnogo, ovo je divno, čarobno. Da, Gorica i ja imamo još jednu zajedničku, kako da kažem, ljubav. Ljubav prema ručnim radovima. Jeste. Kako da vam kažem? Štrikate, heklate. Heklamo, štrikamo, veze. Fenomenalno, dobila sam takav poklon od nje, sad njenu sliku. Na platnu je šila. To je tehnika jedna. Vanredno, vanredno, potpuno. I drugo, znate, to kad život podelite... Ja znam joj roditelje, brata, kako da vam kažem. Znam sve o njoj kao što ne postoje usamljena mesta u mom srcu koja nisam podelila sa njom. To smo prosto mi. Mi smo počele zajedno. U istom komadu Znam Davli Fejsa, Brana Jerinić, Gorica Popović i ja smo igrali u Znam Davli Fejsa. To je Na sumnjivo lice jedna obrada, ne mogu sad da nađem tu reč koja je adekvatna za to. To je bilo u Narodnom pozorištu i to mi je na onom krugu 101, tada se tako zvao krug 101, sada je to scena Raša Plaović. Znate, to je više, to je sestrinstvo, to je rod. Kao porodica, naravno, da. Rod. Rod, da. Ozbiljan rod u svakom smislu. I to je, u stvari, najveće bogatstvo je to. Evo ga još jedan dokaz za to što govorite. Ja moram da pročitam, pošto Jelica Sretenović nije bila u prilici da se snimi, ali mi je poslala poruku i ja sam rekla ja ću vaše reči da pročitam u emisiji. Pa tako Jelica vama kaže. Tanjuš, čestitam nagradu. Sam spomen na ime Žanki Stokić podrazumeva poštovanje. Ona je najveća srpska glumica, ovenčana slavom i velikom patnjom. Narod je uzdizao, veličao i slavio. Bila je omiljena, a onda ironija.
Od obožavanja postala je neprijatelj tog istog naroda. Njene reči bile su: ja sam samo radila svoj posao. Glumac mora da igra dok ga publika traži. I ja nikada nisam otkazala predstavu. Draga Tanja, uživaj u svojim svečarskim danima. Ti si veliko osveženje za ovu nagradu i donela si glamor nagradi na svoj način. Ljubite, Jelica. Eto, to je Jelica Sretenović. Hvala, Cicka. Vama rekla, Cica. Pa sam ja prosto morala u emisiji da pročitate njene reči i da prenesem to što je ona rekla. Mnogo hvala. Hvala mnogo. Dobro, ajde, malo ćemo da vas prištedimo. Znate šta sam još htela da vas pitam? Nekako vi ste zaista, važili ste za nekoga ko je, za kojim su, za vama su uzdisali prosto muškarci. Evo, pokušavam da pronađem pravu reč, pravu rečenicu. Ostali ste lepa žena i bili ste jako lepa mlada žena i devojka. Kako ste se nosili sa tim pogledima i muškaraca i žena i čije ste možda, hajde da kažem, lakše podnosili? Volela bih da mi pokažete te koji su uzdisali. Stvarno? Mislite da nisu? Nema ih, duš. Stvarno? Niko nije uzdisao za mnom, sem ako je morao na sceni. Znači, da je to istina što kažete, mora biti... Ja sam tako čula. Da, to su sve fame i to su sve samo priče. Znate. Ali ja kada vidim te vaše fotografije, imamo fotografije iz mladosti, ja prosto samo pomislim koliko je ova žena slobodna, zavodljiva, lepa. Evo, gledamo sad, možete i vi da vidite fotografije. Šta vi vidite kada vidite sebe iz ovih mlađih dana? Da, sve sam to ja, sasvim sigurno, ali za mnom niko nije uzdisao. Dobro, u redu. Evo, ja samo kažem šta su meni rekli i šta sam ja čula. Možda moji roditelji nesrećni od brige i muke da li ću preživeti sve to što je dolazilo, jel? U vezi sa glumom, na to mislim, a ostalo... Prosto, kako to ljudima nije jasno? Ja sam živela vrlo jednostavno, uglavnom se bavila radom, pozorištem. Uglavnom sam bivala tu dok su moje koleginice, prijateljice se bavile i životom. Ja sam uglavnom sedela u baletskoj sali, kako da kažem, trudila se da pevam, trudila se da od sebe napravim to da me moje telo bespogovorno sluša, da se bavim tehnikama raznim za ispoljavanje dara koji sam dobila. Ja sam se time bavila. Uglavnom, drugo nisam stizala. Dakle, istina je ono da ste bili udati za pozorište. Je li to tačno? Da, na jedan način, sasvim sigurno, na jedan način, da. Da, postoje praznine u mom životu, kao verovatno i u svim drugim životima. Za ovo sam bila talentovana, tu sam se i trudila, jel? Tamo gde mi nije bio dar, nisam se okretala. Tamo gde je prazan sto, ne okrećite se na tu stranu. Idite tamo gde vam se nudi neki sadržaj. Ja tako, pa sad. I ovde ste danas. Da. Dobrodošla u teatar. Divno ste ovo rekli i taman da najavim reklame, jer kako sam i rekla, vreme će brzo da nam prođe, a prošlo je, boga mi, već pola emisije, tako da idemo na kratku pauzu reklame, pa se vraćamo u studio. Tu nam je Tanja Bošković, stiže i gost iznenađenja. I ti pitaš, naša standardna rubrika, ali i još video snimaka koji će, verujem, da drže Tanju na ivici stolice. Idemo na reklame. Vratili smo se sa ovih kratkih reklama i kratke pauze. Tanja, osvežili ste se, voda je tu. Dobro, možemo da nastavimo dalje. Znate šta je još meni zanimljivo u vezi sa vašim likom i delom? Za vas, kako to zvuči? Pa što ste se sad nasmijali? Pa dušo, moram da se nasmijem, stvarno je neverovatno. Lik i delo. Evo, kako biste vi to rekli? Ajte, molim. Dakle, u vezi sa vama.
Ajde, vratit ću se na pitanje koje sam htjela da postavim, ali to što kažete, moj život, i često to ponavljate, moj život je jedna velika bruka. Toliko to puta kažete, pa zbog čega, Tanja? Pa zato što to jeste istina. Pa zašto? Znate, mislim, lekovito je govoriti istinu. Dobro. I važno je govoriti istinu. Ja se obraćam ljudima, obraćam se onim ljudima koji ovo gledaju. Prvo da znaju da sve te pretpostavke o nekim drugim ljudima, da su njihovi životi savršeni i da se nesreće događaju samo njima, da to nije istina. Da smo svi mi koji se bavimo i javnim poslom obični ljudi, da smo veoma često potpuno svesni svoje nedostatnosti svake vrste i da svaki čovek koji imalo soli ima u glavi mora da zna da bez Boga ne može ništa, ali ništa. I da su i oni najpametniji među nama, ja ne spadam u te, ali i oni najpametniji bivali i tužni, i promašeni, i, kako da kažem, da im je dolazilo da dignu ruke od svega, da izađu ne samo iz svog posla, nego da izađu iz života, ali da su i tu stepenicu nekako prošli i nastavili dalje. I da šta god nam se desilo, jedinom molitvom i velikim pokajanjem, možemo zamoliti Gospoda da nam pomogne. Mm-hmm. Ali imate vi nešto zbog čega smatrate da, pa da svakog, treba da se pokajete i da ste nešto dana, pogrešno uradili? Svakog dana imam po nešto. Mm-hmm. Kao i svaki čovjek. Čak srazmerno ili obrnuto srazmerno onome koliko sam vremena potrošila u ovom životu na razne gluposti. Dakle, možda se mi do nečeg, neke utehe i došlo. Znate šta je još, pa to je ono pitanje koje sam htjela da postavim nakon što smo se vratili sa pauze. Pojedini kažu da ste najosporavanija glumica na ovim prostorima. Da li je to istina i šta vi kažete na tu temu? Istina je, istina je. Naročito u početku. Da, to je krst koji morate uzeti onda kad hoćete, ozbiljno hoćete da uradite nešto u vezi sa darom koji ste od Boga dobili. Ja sam se trudila najviše što sam mogla, zaista najviše što sam mogla. Naravno, kao i svaki živi čovek, promašivala, udarala glavom u svaki valjda zid koji se isprečio. Jel? To je normalno, meni je normalno za ovu ludu glavu i Bogu sam zahvalna zaista za svaku od tih prilika. Ne možete baš... Zamislite, ne daj Bože, da mi je onako razbarušenoj i uobraženoj zaista neko ozbiljno dunuo u jedra, pa polomila bi se. I to sam viđala. I videla sam kako to strašno izgleda. Kad poverujete da nešto možete sami, onda sam prestala da verujem da nešto mogu sama. Umela sam da otvorim vrata svoga srca ka Gospodu. Umela sam da zagrlim i da budem zagrljena talentom tih vanrednih ljudi, na primjer Lidije Pilipenko. Ali za to isto morate biti spremni. Morate biti spremni da primite tuđi dar. I onda kad se ne slažete, da ga primite i da ga provučete kroz sopstveni identitet umetnički i da iznedrite nešto
drugo. Prestanete da budete uobraženi, da shvatite da ste dobivši dar od Gospoda, vi samo provodnik do drugog srca, do onog ili koji igra sa vama, ili koji gleda, ili da je to samo put, taj noviti, veličanstveni put za ljubav Božiju. E, ali do toga ne može duša da se dođe sa, ne znam, 22 godine i da vam je to sve otvoreno. Ili može, Džemsu Dinu se desilo da može, ali u to je i otišao iz i te umetnosti i tog života. Mi ne znamo koji su putevi Gospodnji i ne znamo zašto je nas dovodi u ovaj svet i zašto sa ovim darom. Nekad sam pomislila, Gospode, zašto mi nisi dao pameti? I kako si dao Nikoli Tesli, a meni nisi dao pameti? Ali ko zna zašto je to dobro? Znate, možda je zbog ove lude glave Gospod zaštitio svet od budalesanja. Mada ponekad... Šta ponekad? Pomislim da su sad neki u ovom trenutku da je svet, odnosno da je mnogo dato nekim ljudima kojima nije trebalo da bude dato ni moći, ni... Da Bog mili sačuva, ali i to će proći, znate. Proći će. Ste uvek bili optimista u životu, zato što ljudi za vas inače kažu da odišete tim nekim optimizmom. Mnogi vole da vas gledaju jer im prenesete tu neku dobru energiju. Ja sam bila radosna. A što bila? I još sam radosna. E, dobro, to, pa to. Nisam naročito optimistična, ali sam radosna, bez obzira na to. Možete biti radosni iako niste optimisti. Radost je potpuno druga kategorija duhovna. Radost je ono što smo od Boga dobili i gde smo obavezni. Radost je to što morate davati, čemu morate biti zahvalni. Radost sam dobila od roditelja, od moje mame i mog tate. Radost sam dobila od nane, dede, djeda, babe, komšiluka, radost se dobija od sunca, radost se dobija od prijateljstva, radost se dobija od svega, radost se dobija i od tuge. Imate radosnu tugu. To je oblast odrastanja. Znate, to ne možete sa 25, slava Gospodu, da ikad dođe. Ovako sam se ozarila, ne znam, poslednjih 20-ak godina Gospod bio milostiv, pa mi je tu priliku dao. Zamislite koliko ljudi je otišlo sa ovoga sveta, a da nije tu radost osetilo. Vi jeste, mislite da ste bogata i radosna žena? Veoma sam bogata i veoma sam radosna. To je deo talenta, to je deo prosto onoga što mi je Gospod namenio i na tome sam zahvalna. Skroz, skroz, skroz. Može li još malo nekih komplimenata, neke iskrenosti? Joj, nemojte preterivati. Ne prijavam to baš najbolje. Vidim da teško podnosim komplimente. To je čudo jedno. Čudo. Valjda zato što sam gorda. U suštini moram to da raspetljam u svojoj duši. Da. A ovaj radost... Radosti, ajde, radosti... Može onda, može. Velika mi je čast da mogu koju da kažem za moju dobru drugaricu i dragu koleginicu Tanju Bošković. Prvo, bila sam noć uoči dodele, ja uzbuđena toliko, a mogu misliti Tanja, ako sam se ja tako uzbudila, jer sam ponosna da je neko tako meni blizak dobio tako važnu nagradu. Ono što je možda zanimljivo da se kaže o Tanji, koju zaista poznajem bezmalo ceo život, je da takvu posvećenost svom poslu retko možete da sretnete.
njena posvećenost je verovatno veća čak i od njenih dostignuća koja su ogromna. Ja mislim da u onom prikazu, u jednom kratkom filmskom prikazu koji smo gledali u Narodnom pozorištu, nismo videli ni trećinu onoga što je Tanja uradila. Čak sam se ja iznenadila, koja mislim da uglavnom znam Tanjine radove, da neke nisam ni videla do tada. Šta je lepo još kod Tanje? Tolika odanost prijateljima i kolegama, uviđavnost, i sama za sebe je rekla da je bila teška nekim ljudima i za to se izvinjavala i u nekim intervjuima. Ja to nisam ni doživela, niti razumela da je to tako. A zašto? Zato što sam sve njene postupke smatrala visokim profesionalizmom, što mi je jako odgovaralo i što me je veselilo na kraju krajeva. Tanja i ja smo nekoliko puta menjale jedna drugu i pokušavali su tabloidi da naprave da smo čak i u nekom malom sukobu i tako dalje, što se naravno nikada u životu nije dogodilo. Mi smo se sve uvek dogovarale. Tanja je osoba sa kojom možete sve da se dogovorite. A njena prijateljska odanost je išla do apsolutno krajnjih granica. Sećam se da sam joj jednom telefonirala posle neke veoma ružne vesti koju sam saznala i rekla: "Halo, Tanja." Ona je rekla: "Šta ti je?" Toliko duboko je pratila kako se ja osjećam. To me zadivilo i pamtim do današnjeg dana. Moje Tanji želim da i nadalje bude takav profesionalac kakav je bila do sada, da postigne još više i da odigra nešto što bi želela da odigra, jer je zaslužila ne samo ovu nagradu, nego i sve moguće nagrade koje pripadaju na svaki način. Ljubim te, Tanja, volim i žao mi je da nisam u studiju sa tobom sada. Meni je posebno... A suze? Pa da li je moguće da Tanja Bošković pušta suzu? Pa stvarno je glupo. Zato što vi nekako... Kako da vam kažem? Znate, stvarno sam sa Zlatom, mislim. Zlata i ja smo pečene i varene, što bi se reklo u našem narodu. Da, da. Hvala Zlati. Hvala Zlati, da. Zlata je moj duboki prijatelj. Uvek bila. Mi smo bile i u istom pozorištu i tako dalje, ali prijateljstvo je dublje i od pozorišta i od svega. Da. Da. Žao mi je za sve što nisam uradila za neke ljude. Valjda nisam mogla, ne znam. A Zlata je preljubazna. I znate kako se to vidi kad vas neko voli? Onda su reči suvišne. Zlata zna da ja nju volim i Zlata zna da ja znam da ona mene voli. I to je najvažnije. Ali evo što je njoj nejasno. Kako to neki kažu da, kako je ona rekla tačno, demantovala je zapravo to da ste bili teški nekim ljudima. Ja jesam teška. Ali Zlata od svoje ljubavi to nikad nije videla. A u kom smislu ste teški? Teška sam, ja imam visoki zahtev, ja sam nepravedna, 1000 puta bila, znate, ja sam očekivala da ljudi daju onoliko koliko dajem ja, a ko meni daje pravo da ja bilo šta očekujem? Ja to u mladosti uopšte nisam shvatala da ako ja dajem sve, potrebno je da svi daju sve. A to je nepotrebno i bezobrazno i bezočno i nisam ništa znala iz oblasti života. A smatrala sam da su sva prava na mojoj strani, znate. I nemoguće je onda se razočaramo.
Kada imamo takve očekivanja, to hoću da kažem. Naravno. Ali evo, interesantno je ovo kad smo gledali onaj snimak kako se vas dve grlite. Zapravo dve, to sam pročitala, neko je na Twitteru napisao, dve Lole Golubovice grle. Dve to je apropo ovoga što je rekla da ste se menjale često, pa i u Srećnim ljudima. Prvo ste igrali vi, tako a potom se desilo da ona. Bome, slava Gospodu, tako se desilo. I to je fantastično. Podsjetiću, to niko ne zna sem Zlate i mene. Dobro. Prvu ulogu koju smo dobile u pozorištu na Terazijama, u Barionovom venčanju, koje je pokojmo duši Vlada Andrić režirao, nas dve smo igrale dve uloge. Obe smo spremale i gospođicu i ovu sluškinju. Znači i glavnu ulogu i sluškinju. Obe, i jednu i drugu. I to je bilo fantastično. Dakle, od prvog puta, pa to je bilo normalno. Među nama nikada nije bilo nikakve surevnjivosti. Niti je bilo potrebe za tim. Prosto svaka je znala ko je, ali to je kad od ljubavi vi nemate razloga ni da se takmičite, nego se lepo dogovorimo, danas igraš ti, sutra igram ja. To nije ni važno. Ali tome nas je Bajčetić i učio. Znate, nema sujete. Nema sujete. I ne može da je ima. I nema ni potrebe. Prosto jednog dana. To je bilo, recimo, u ateljevu 212 je bila atmosfera koju sam ja jako volela, a ta je bila da jedne večeri jedan glumac igra lid glavnu da bi glavnu ulogu, a druge večeri igra epizodu za opet drugog kolegu. Nije bilo to mi prvaci i mi epizodisti, nego smo svi bili i prvaci i epizodisti i svi bili zadovoljni, srećni što doprinosimo pozorištu, što radimo za publiku, nešto za njihovu dušu, za ovaj jezik, za, kako da kažem, za divotu, za kulturu ovog naroda. Za... To su bili naši pozivi. Vidim kako svega toga ima sve manje. Ali kako smo ono rekli, ipak da budemo malo optimisti, da budemo pozitivni, da će to sve da bude kako treba. Hoću Bog da vas citiram. Jedna vaša izjava, jedina osoba koja me je zaprosila je bio Tika Stanić u predstavi Očevi i oci. Pa to je opet smo kod te teme ljubavi, ne možemo izbeći. Pa kako je to moguće? To je zaista jedina prositba u životu. Kunem vam se, a drugo, to je uradio jako lepo. Jeste. Veoma uzvišeno. Mm-hmm. I to je bio dobar trenutak u toj predstavi. Apsolutno sam ga zapamtila, zato što to jeste jedina prosidba. Šta da vam kažem? Moje drugarice, kad, na primjer, Zlata, kad Dobro. Hoće mene da uteši, Dobro. Ona kaže, pa muškarci se nisu usudili uopšte da ti tako nešto predlože, nisu se usudili. A ja kažem, pa da, klimam glavom i mislim, lako je tebi. Uh-huh. A što tako kažete? Pa zato što jeste, Zlatu su prosili, mene nisu, nisam zaslužila. Mislite da je samo o tome reč? Ne mislim bih ja baš to tako rekla. Mislim da je samo o tome reč. Prosto nisam zaslužila. Znate, kad se onako malo bolje pogledam, ne bi ni ja sebe zaprosila nikad. Moram da se nasmijem jer ste duhoviti, ali istovremeno ne mogu baš tako da se složim sa tom rečenicom. Ko vam je kriv duš? I moram opet da vas citiram. Ovako ste rekli. Nekad sam jako patila što su me frajeri ostavljali brzo, bez objašnjenja. Mislila sam da sam dosadna i najgora na svetu kad me niko ne voli. U stvari, nisu me voleli onako kako sam očekivala. Bezuslovno i do kraja života. Tako ste rekli. Dakle, je li u tom grmu leži zec? Da je trebalo to da bude bezuslovno i do kraja života? Znate, imajući pred očima celog života brak mojih roditelja. Mm-hmm. Ja sam očigledno imala model koji je bio nemoguće kopirati, nemoguće izvesti. Vreme se promenilo,
ili su se ljudi promenili. Ili sam ja bila previše uobražena, ili sam bila slepa. Sve to može da bude. Ali, znate, u ovim godinama je besmisleno o tome razmišljati, okretati se na kastolovima koji su prazni, okrenimo se tamo. Ja i dalje mislim da kreativno biće raste i posle kraja života ovog, u ovom obliku na zemlji, da se naše duše i dalje, kako da kažem, usavršavaju i onda kad odemo sa ovoga sveta i da naša kreativna bića, kako se bližimo 90. ili 100. a planiram da živim i duže. I 150 i 200. I 150 i 200, naravno. Da, dakle, da, se, da sve to nekako kroz Gospoda raste. I to mi je divno, utešno i to me raduje dubinski. Eto, ja živim tako, tako sam izabrala. Neću da tulim i da čamim i da skupljam oštre, kaljave škriljce pored puta. Ja skupljam svoje dragulje duše i ljubavi. I to je ono što je najlepše. I moj svet je zaista, kako da vam kažem, i bogat, i razbarušen, i lud, i sa mnogo temperamenta, i sa velikim padovima, i sa velikim ustajanjima, i sve to zajedno čini to šta ja jesam. Neko me vidi, neko prepozna, neko zanemari, prođe mimo, i to je sa svim u redu. U to ime, kad smo kod tih dragulja, još jedan video snimak za Tanju. Evo, nadam se da će ovo biti pravo iznenađenje, pošto ni sama ne mogu da verujem da sam pristala da snimim ovakvu neku poruku, ali možda ovo nije loš način da kažem neke stvari koje inače retko govorimo ovako u našem svakodnevnom odnosu. A to je da sam jako zahvalna što si me kao malu uzela za ruku, odvela u pozorište, a onda me pustila da sama doživim, razumem i zavolim sve to na neki svoj način. I želim ti da još dugo otkrivaš nove svetove, prostore u sebi kroz svoje uloge i da se sa jednakom radoznalošću baviš ovim poslom. Bar jedno 200 godina. Vaša ćerka, pa da, nije mogla da prođe bez nje, iako je bilo veoma izazovno ubediti je da ona uopšte ovo snimi. Ali evo opet suze. Znate, ovo je jedna od najvećih sreća koju jedna majka može da doživi. Sad ću da vam, sine, objasnim zašto. Jer vi ćete, Bog milostiv, da bude jednog dana biti mati. Znate, u ovakvim situacijama vi možete da vidite šta ste uradili. Da. Da ste odgojili jednu ozbiljnu, autentičnu osobu. Da, Lana i Đorđe su zapravo zaista mera moga postojanja i oni su jedino smisleno. Oni su moje dostignuće. Sve ostalo je luk i voda. Sve ostalo je ništa. Oni su... Da. Da. Hvala. Hvala, ovo je vrlo posebno. Što
što se vidi i na vašem licu svakako. Lana je krenula vašim stopama, to jest nastavila. Svojim stopama, svojim, nemoj... svojim, evo ispravljam svojim se. Svojim stopama, Lana i Đorđe i Lana idu svojim stopama, onako kako su oni smislili. Znate, dužnost mame je samo to, da da krila, da rodi krila, da pusti i onda kad se boji, i da bude tu, da oni znaju da mogu da se vrate, da se nikad ne meša ni u šta. Znate, sloboda koju date svom detetu, a to majke daju, to tate ne daju, mame daju slobodu, je komplikovana stvar. Komplikovana je, imate... razne situacije u kojima to može da bude vrlo lepo, ali može da bude i vrlo opasno. Ali ako ste stvorili u njima odgovornost, ako ste ih pogurali tamo da osete sopstvenu snagu i da budu u stanju da budu odgovorni za svaku svoju odluku, ali da znaju da u vašem naručju uvek imaju utočište, onda ste pogodili. Ali, znate, ponekad pogodivši u metu, promašite sve ostalo. To je pitanje i ugla gledanja na život. Veoma sam ponosna na to što ja sad imam 4 dece. Osim sina i ćerke, imam snahu i zeta. I na tome sam mojoj deci zahvalna. Bog da da, valjda ću i ja jednog dana imati unučiće. Ja vam to želim od srca. Hvala. Jel zamišljate nekad kakvi ćete, to jest, pošto sam pročitala jednu vašu izjavu, da biste jednog dana i sa unukom ili unučicom rado zaigrali na sceni? Naravno. Dakle, stojite pri tom stavu. Sasvim izvesno. Kao što ste i sa ćerkom. Bog je bio milostiv. To je moglo da se ne desi, ali sva sreća, živela sam dovoljno dugo da doživim i to. Pa opet smatram da ću živeti dovoljno dugo da možda doživim, nikad se ne zna, da igram i sa unučićima. Videli smo kakvi ste kao tašta u pozorištu u kući, kao gospođa Nikolajević. A kakvi ste u realnom životu? U realnom životu ja držim ruke pored tela kad stojim pred mojim zetom. Je jedan ozbiljan domaćin čovek koga voli moja ćerka i koji voli moju ćerku. I ja sa ponosom, gde god je potrebno, ruke pored tela. Takođe i pred mojom snahom držim ruke pored tela. Isto imam snaha kuća žena. Kuća žena koja voli moga sina i moj sin voli moju snahu. Pa vi ste za požaleti. Nemojte da budete tako sigurni. Znala sam da imate kontraodgovor. Normalno, normalno. Zato što nemojte da mislite da je to... Zamislite kakva je to obaveza i za moju snahu i za moga zeta. Obožavanje koje ja dajem. Tako da... Dobro. Dobro. Razumela smo se. Idemo na ti pitaš džingl, pa onda idemo kratko kroz nekoliko pitanja koje su vam gledaoci postavili. Džingl, pa idemo na rubriku. Da li ću znati, duš? Možemo odmah od prvog pitanja i sve je jako zanimljivo. Tako da znaćete da odgovorite, nema razloga da ne znam. Je li iz kvantne fizike? Taman posto. Nije, čuti, nije, dobro. Sve je u redu. Ajde. Možemo na prvo. Evo da vidimo. Ne morate vi da se okrećete, ja ću vam sve to naravno pročitati. Šta pamtite iz bifea Atelja 212, čuveni bife, institucija? Jel može kratko nešto što pamtite, da je... Mislim, ako je za kamere, ako je za kamere. Razgovor između Mihiza i Jovana Ćirilova, to je jedan izuzetno uzbudljiv razgovor bio, znate, to nadgornjavanje u smislu, oni su razgovarali o znanja koje su pokazivali i duh
to je, tu možete samo da ćutite, ja sam žena glagoljiva, mnogo pričam, e tad sam ćutala zalivena, ja mislim dobra dva sata, sećam se da je Mihis otvorio enciklopediju, pročitao jedno ime i rekao ko je to, Ćirilov je istog trena. Izgovorio da je to, zapamtila sam, francuski vojskovođa koji je ratovao od tad do tad. Tad su vilice padale. Ako ste mislili da ću ogovarati svoje kolege glumce, taman neću. Taman posla. Idemo odmah na sledeće pitanje. Odmah. Da vidimo. Čiji život biste voleli da dočarate na filmu? Dakle, neku realnu osobu. Sare Bernard. Sare Bernard. Ili Žanke Stokić. Znate, mi ne napravismo film o najvećoj stradalnici, najvećoj glumici na ovom jeziku. Nikada nije napravljen film o njenom životu. Igrala je Svetlana Bojković. Divno je igrala, uzvišeno je igrala u onoj drami. Ali nismo napravili film ni o Žanki, ni o Miri Stupici, ni o Mariji Crnobori. Nikada, nikada. Znate koliko smo dužni. Znate koliko treba da se opere duša kroz to, da se kroz umetnost, jel, da se odužimo svim streljanim glumcima koji su radili svoj posao, koji su bili optuživani za razne stvari, kojima je suđeno bez suđenja zapravo, kojima je presuđeno. Sve ste rekli, evo, nadam se da će to uzeti neko razmatranje. Neće. Uvek vi iskreno, ali hajde, dobro. Nadamo se, možemo sledeće pitanje, može. Kaže, pitanje, koji su vaši strahovi? Od gluposti. Od gluposti. To mi je jedini realni strah. Ja sam zbog gluposti do te mere neustrašiva. Da se to graniči stvarno sa imbecilnošću. Ja nemam talenta za diplomatiju. Ja govorim šta mi padne na pamet, kad mi padne na pamet. To je vrsta gluposti. Kako da kažem, ali nije u mojoj moći. Može na sledeće pitanje, sve ste rekli. Potpisali ste donorsku karticu, kako ste se odlučili na taj korak? Vrlo jednostavno, znate, smatram da onog časa kad budem krenula na put ka Gospodu, organi mi neće biti potrebni. Znači, sve što mogu da ostavim drugom, kao 5 minuta života. To je to. To je to. I poslednje pitanje, koje je onako šaljivo dosta, ali ja verujem da ćete znati na šta se odnosi. Da li ostajete pri tome da nikada više nećete ići u Kanadu? Sasvim izvesno. A da objasnimo gledalcima zašto je tamo ne može. Tamo se ne puši, dušo. Neću da idem nigde gde se ne puši. Prosto merak mi je. Eto, ja sam starija od zakona Tomice Milosavljevića i celog ovog zemaljskog šara. Sad im je strašno važno i užasno ih truje to što ja pušim na moja pluća, na moje usta, za moje pare, moje cigare. Dok je filmsku umetnost pomagala, baš da kažem, pomagala ova industrija duvana, dotle je bilo, svi su, jeste primetili kako su svi ove glumci pušili, Bog zna kako, sve to bilo fantastično, jeste primetili kako se sad drogiraju u svakom drugom filmu? Da ne bi kazala više, vi zaključite, ako vam to uopšte treba. Pametnom dosta. Idemo na džingl, a onda gledaoci znaju šta sledi, navikli su u sceniranju. I
I ovo su oni momenti u sceniranju kada ja samo kažem iznenađenje može da uđe u studio i onda samo čekam reakciju gosta, to jest ovoga puta moje gošće. Tako da, izvolite. Kako je lepo imati nekog iz svoje umetničke branše. Oliver? Žanka, oprosti, Françoise. Dozvolim. Čestitam ti od srca. Izvoli. Hvala. Evo, divno. Branislav Zeremski je u sceniranju. Poštovanje, da vam pružim ruku i da vam kažem dobrodošli. Kako ste ušli? Bolje vas baš našao. Ovo ste sad uradili, da pružite Banetu ruku kad sam ja u prilici, da ga zagrlim, pa stvar. I da ti čestitam današnji praznik. Hvala. I ja tebi čestitam današnji praznik. I čestitam ti nagradu. Hvala. Bane Zeremski je dobio nagradu u Rijeci. Za predstavu 64. Za predstavu 64. Hvala ti od srca. Inače, igram isto Olivera kao i u Ljubavnom pismu. Stvarno? Pa da, ja sam dupli Oliver. Neverovatno. Sad, odaberi kog ćeš Olivera. Ja ću mog Olivera. Samo mog Olivera i Nada se slaže sa tim. Dobro večer, dobrodošli. Bolje vas našli. Kako ste, evo na samom početku, ja da vam čestitam na nagradi koju ste osvojili upravo za predstavu koju smo pomenuli, 64, koja se igra u Ateljeu 212. Da. Kako ste? Pretpostavljam da su te nagrade lepe i... Lepo je imati ih. Zašto da ne? Pa naravno, ali jeste. Lepo je imati nagrade. Lepo je imati, ali i ne opterećivati se njima. Naravno. To je ipak neko priznanje da smo na nekom dobrom putu, a pogotovo lepo je u drugoj državi. Sad mi je tužno da kažem u drugoj državi, ali eto tako je i u inostranstvu. Smo, četiri nagrade smo dobili. Festival u Rijeci, da. Da, Rijeka. A moram da pomenem da smo pre toga za istu predstavu u Splitu dobili nagradu publike kao... Imali smo najveću ocenu. Tako da je to meni prava nagrada. A ovo je nagrada glavna glumica Hana Selimović je dobila. Čestitamo i njoj. Naravno, čestitamo svim dobitnicima. Onda Darko Nedeljković, scenografija. Marko, oprosti mu, ja molim za oproštenje, ne znam mu prezime, naš majstor svetla. Dobro. I on, i moja malenkost. Znači, četiri nagrade. Predivno i čestitamo, naravno, to je divno, zaista, i veliki uspeh. Evo vidim i Tanja se oduševila i ozarila ruže u vašim rukama. Kada ste poslednji put dobili ružu? Kad biste ušli sada u moju kuću, vi biste videli kuću cveća. Cveća, pa da. Ja sam dobila toliko cveća, ovom prilikom zahvaljujem. Zapravo je to bilo na dodeli Žanke, pa da. Svim svojim, to je partnerima, publici, kako da vam kažem. Inače, neverovatno, ali često dobijam cveće. To je, znate, čak i kad prođem pijacom, ja od svojih prišinica... sa pijace koju tamo i prodaju, dobijem po cvetu. Znate kako je to nežno i dobijam zagrljaje. To su u stvari prave nagrade. Dobijam zagrljaje od potpuno nepoznatih ljudi koje niti poznajem, niti znam. Inače sam zavisnica od zagrljaja. Baneta nervira što ga i u predstavi grlim stalno. To mu užasno ide. I na poklon. To mu užasno ide na živce. On to ne voli. Ali ja volim. I to je u redu. Sa svim je u redu. Ono što vas svakako spaja, to je legendarna predstava Ljubavno pismo koje se igra 27, skoro 28 godina, da ne kažem skoro 30 godina. Evo, za dve godine. Za dve godine, pa da. 24. izašla. Kakav je osjećaj kada zapravo zastanete u ovom trenutku i kažete pa prošlo je toliko vremena? Da li se osvrnete, da li se začudite, šokirate? Pa ja se ne osvrćem, ne bi se osvrto, zato što kad dođemo na scenu nema osvrtanja. Ali kad se pomisli na to, ali često se dešava jedne lepe... Lepi povodi da uvek nešto slavimo kod tog ljubavnog pisma, pa onda naravno Gorica tu glavni kuvar i ostali. I onda tu dođe i ha-haj. Lepih... Radosti. To su naše radosti. Đakonija, šta spremi Gorica? Sve. Sve. Sve što poželite. Sve. Pitanje je bilo šta ne sprema. Bolje da pitam šta ne sprema. Da, tako da... Zaista... Jedna od retkih predstava gde smo svi kao jedna porodica. I ako je bilo nekih improvizacija, možda je bilo u prvih 10,
više nemamo te improvizije, nema potrebe da improvizujemo ništa. Evo, publika to gleda i mislim da ćemo stići čuvenu Mišolovku u Londonu. Čuvena Mišolovka, da. A Bože zdravlje, što kažu. Pa da. Pamtite neki aplauz? Mislim, to je sad stvarno nezahvalno pitanje. Posle 30 godina, koji aplauz je ostao u sećanju, ali konkretno što se tiče ljubavnog pisma? Jel pamtite neki gde je publika bila toliko neverovatna? 300. Jel se sećaš 300. predstave? Kad smo završili 300. silazila je torta, ja se sećam tog zvuka i sećam se uopšte te atmosfere. Onda smo i mi poludeli i onda je sve bilo božanstveno. Toga se sećam. Inače, kako da vam kažem, nekako nama je zabavno što smo mi zajedno. Ne obaziramo se preterano na to kako se oni zabavljaju. Nama je, meni je važno kako se mi između sebe zabavljamo. Vi imate talentovanu i netalentovanu publiku, nekad jeste, nekad nije. Jel? I to je u redu. A mi smo takvi kakvi smo i radost mi je ogromna. Isto pamtim, pošto smo mi prolazili mnoge podele, ovi mladi su se menjali. Mi smatrali se nismo menjali. Bila je ta jedna predstava kad su se skupili svi koji su igrali. To mi je bilo uzbudljivo, strahovito. A tu je naravno i Miki Krstović, tu je naravno i Dubravka Mijatović. Naravno. Tu je i Gordan Kičić, zaista, i Gorica Popović, naravno. Tako je, i ono što je, i Dragana. Jeste. I ono što je posebno zanimljivo, zapravo, šta je situacija u predstavi? A ja neću mnogo otkriti ako to kažem, pogotovo što je ovo i legendarna predstava. Ljudi znaju, vi, to jest vaš lik, otima vas, to jest vašeg lika, Gorici. Tako je. Primećujem kod vas, primećujem kod vas osmeh. Dolazi zbog, to je komedija situacija, ali ona ima jednu nadogradnju što su u samom dijalogu, mi to zovemo, ne znam da će znati gledaju, to se zove bebop komedija, gde svaka replika je u stvari nerealna. Znate, i tu je, i kada publika vrlo brzo uđe u ključ predstave, onda možemo da letimo i onda idemo zajedno u visine i nema potrebe išta da se tu doda, oduzme to samo. Jedino sad, moram da priznam, malo kako smo ušli u godine, malo nam smeta što je glomazna i duga, ali opet taj aplauz na kraju, ja mislim da publiku bole stomaci, ono kao dobro, ajde divni ste, ajde da idemo kući, hvala vam i tako dalje. Vi ste tri sata velika komedije. Tri sata čiste komedije, da. Potpuno gludim. Da, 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 da. I posle skoro 30 godina, jest. To je zaista ozbiljan staž, ja nešto ne volim da potenciram na godinama u emisiji, da ih naglašavam i te neke jubileje, ali ovo jeste, uskoro biće veliki jubilej. Inače, sa Banetom, da? Prvi komad koji smo radili je bio film Sablazan. Ti si bio student, da. Ja bio student treće godine. Leto treće godine, da. Da. I koliko se Tanja promenila od tada do danas? I da li se uopšte promenila? Pa nije se ništa promenila. Ništa se nije promenila. Kako znaš da lažeš neviđeno? Nije se. Evo, stvarno, ja sam, bila mi je čast, mislim, evo, skoro sam bio u nekom snimanju, neću da, duga je priča oko mog tog početka, imao sam jako, jako veliku tremu, zato što tada ući u film, to je bilo nezamislivo. I još, bez obzira što sam već bio student treće godine, ali to je bila za mene velika čast. Iako smo igrali tu neke klince, nas četvoro, petoro studenata. I u stvari igrali smo drugare, glavni lik je bio Ljubivoje Tadić, mlađi, koji je igrao glavnu ulogu sa Tanjom Bošković. I prvi kadar, prvi ja, to je bio, ja sam mislio da ću da umrem od straha i od treme. Ali posle je sve krenulo nekim svojim tokom i prosto ja sam mislio da sanjam u tom momentu. Ipak za mene tada Tanja bila zvezda. I sad je zvezda. Tako da... Nemojte, molim vas, komplimente. Dosta ih je bilo danas, Tanja, nešto... Pa zaslužila je, pa stvarno. Meni je stvarno žao što nisam bio... Šalim se, prvo onoga što smo pričali. Jako mi je žao što nisam bio na uručivanju nagrade. Bilo je veličanstveno, video sam na slikama i ovako sa reakcijama. Bilo je celo ljubavno pismo sem tvog Olivera, pošto je drugi Oliver bio u Rijeci. Prema tome,
nisam mogao da prisutujem. Jako mi je žao zbog toga. Znam i baš zato sam i želela da pozovem vas da dođete danas i da iznenadite Tanju, iako se vi i često vidite i posao vas naravno spaja i prijateljstvo naravno, ali eto, ne znam koliko ima da se dugo niste videli. Pa od pisma poslednjeg. Od 10 dana. Tako. Eto, baš malo više. Malo više, da. Kada je sledeće igranje? Pa to sam idućeg meseca, 20... Dakle, biće u junu, dobro. Biće u junu, pred sam kraj pozorišne sezone ponovo. Da. Divno i meni je drago kada vas ovako okupim. Evo nekako za sam kraj, pošto ova emisija posvećena Tanji Bošković, šta biste vi mogli da nam kažete, eto toliko godina na sceni, ono što će vam uvek ostati sećanje u vezi sa njom kada je reč o onim momentima iza scene? Nema šta da mi ostane u sećanju, mi smo dalje aktivni. Ona, naravno, ne, naravno, nego nešto što... Ona samo sećanje, kako bih rekao... Da bismo se, da bismo se razumeli. Sadašnji, znam, tačno što mi pišete. Ono što vas prati i što će vas uvek pratiti kroz život. Pa, kako bih rekao... Kako sam ti dosadna, zaista, kaži slobodno. Ne, naravno da ne. Pa, moram da priznam... Ja nisam baš posetilac mnogo bifea i da ostanem. Uglavnom posle predstave, ali kad neki put ostanem i počnu neki ozbiljni razgovor i onda imam šta da čujem od Tanje. Jer ona ovako, svi se mi šalimo sve, ali kad krenu neke lepe priče i lepe iskustva i onda uvek čujete nešto, bez obzira sad ja imam nekog iskustva, ne mogu da kažem nemam, tu sam još malo pred penzijom, ali hoću da kažem, uvek ima nešto dobro da se čuje i to je korisno i to je ono što se pamti. Tako da, ja se uvek šalim sa ovim ljubavnim pismom, ćemo mi u neki starački dom, u nekoj budućnosti da nastavimo koliko ovo traje. Neki put, znate, neki put malo dođe do zamora, kažem, dajte, nađite mlađe ljude, ne možemo miša. Ali ne može kad se izađe na scenu, onda smo mi onda ti to mladi. Eto. I ostane ta energija. I tu su osmesi, vidim. Kako neka. I evo za kraj samo Tanja u jednoj reči. Evo, pogledali ste me kao kako u jednoj reči. Pa jednoj reči je kraj. Obožavam te. Definitivno. Definitivno. Kraj. Da. Sjajno. Hvala vam mnogo. Hvala vama što ste došli. Znam da... Evo danas, na ovaj dan, kada snimamo emisiju, vi zapravo idete odmah u atelje, u komšiluk ovde kod nas. Baš predstavu 64. I igrate predstavu 64 sa kojom ste i dobili nagradu. Da. Mnogo hvala što ste bili. Hvala. Tanja, mnogo hvala. Meni je bilo inspirativno, toliko mudrosti. Ja znam koliko ljudi vole da vas gledaju. Dušo, nemojte preterivati. Mislim, od mene razne stvari možete da očekujete, ali mudrosti baš... Nemoj da si toliko skromno. Nemoj. Ja znam da će publika da uživa. Kao što sam ja danas ovde ovako intimno sa vama, verujem da će publika, jer znam kako reaguje na vas. To je onaj optimizam, to je ta energija o kojoj smo pričali. Hvala vam mnogo što ste bili. Prijatno doviđenja i hvala i vama što ste bili u sceniranje kao i svake nedelje od 20 časova. Vidimo se i sledeće. Doviđenje.